Posle nekoliko muških rečenica na račun moje ženske hrabrosti, bilo mi je sasvim jasno da je ispred mene jedan od onih retkih, preživelih, ali zaista autentičnih, pomalo drskih i svakako hrabrih šmekera koji su videli dalje i našli način kako, i to pre pola veka. Znao je, Mile, da jedino pametna provokacija ostavlja utisak i u biznisu i u životu, i to na svim meridijanima. Ali ono što je možda i najvažnije, a što ovi današnji ne znaju je da Mile Pica nikada nije prestao da voli ljude. Čekaj, kad je Mile sve počelo? Koliko je bilo to godina? Pa vidi, mene je nešto pratilo, sve nešto dobro. Ja sam svojevremeno kao 14 godina odlazio kod rodbine neke u Zagreb i ja sam već počeo da pravim neke biznise za 14 godina. Čekaj, to nemoguće da je to bilo prirodno u to vreme, mi smo tad bili ono SFRJ. Sad slušaj ovo šta se događa. I pored je bio komšija koji je prodavao suvenire ispred katedrale tamo u Zagrebu. I mi smo ostavili po 3 meseca tamo. Ja vidim to njemu nešto kao ide i ja kupim 3 suvenira, odem i svi dotrče kod mene da kupim, jer ja sam bio klinac. I onda logično je da ne ide kod ovih starijih, nego ajde kod ovog malog, znaš. I mali se vraćaju uvek, ja se sećam, vraćao sam se sa cifrom što su moji roditelji zarađivali za godinu dana. Koliko imaš ti života u stvari? Ne znam, ja kad krenem da pričam i svoje deci, ona me pitaju, tata, kad si ti to sve stigao? I ja ne znam kad sam stigao. I sve sam stigao. Pa kako? Pa ne znam, sve to tako bilo spontano. Ja nikad nisam imao nikakvu nameru, ništa. I jednostavno mi je dolazilo iz nevezanog. Stalno sam išao srcem. I ljudi treba da idu po meni srcem. I svaka ideja treba da mi... Ali vidi, moram da ti dam primer. Ja kad sam probao picu u Italiji, to ponavljam 100 puta. Ali to treba ljudi da zapamte. Ništa odvratnije nisam probao, ali mi je to dalo strašnu ideju, neku sliku da će to da bude čudo. I ja sam otvorio pizzeriju u Novom Sadu u ono vreme kad nije smelo da se kaže pizza. Da, ja se toga stvarno sećam. Ja se toga vremena sećam. Bila mala, srednja, velika, kaže daj malo. Bilo je svega, bilo nešto bezobrazno. Bezobrazno. Ja roditeljima nisam smelo da kažem, nego flan kolač, me svrstali. A inspekcija me svrstala u slan kolač, pa sam morao da idem za poslastičara. Čekaj, stvarno me zezaš da nije bilo... Majke mi. I morao sam da idem da polažem za poslastičara da bi mogao da otvorim pizzeriju i onda kao nema alkohola. Tu je sam poslastičar. I 2 meseca probaju ljudi picu, ja napravim pravu italijansku picu, probaju, neće da jedu. I na kraju svi se sad počeli, evo jesmo ti rekli, ti ovo, ti ono. Meni ljutim, ja ne mogu da se pomirim s njim i idem do kraja. Ja pozovem majku, rekao, aj ti meni napravi ono tvoje testo što ti praviš nama, pa bla, i prilagodi to malo ovim našim ukusima. I rado moja od tada, majka pobednik, od tada to je bilo neverovatno. Čekaj, ti u stvari ceo svoj uspeh duguješ... A svako bi zatvorio, rekao bi promašao. Čekaj, ceo svoj uspeh zapravo duguješ svojoj majici. Jeste. Koliko si ljudi u životu upoznao? Jako puno. To je nestvaran broj. Pa ja sam imao objekat koji je primao nekih 2500 ljudi. Koliko si imao godina tada? Pa tad sam imao 25. Čekaj, 25 godina i... 25-6, da. A pizzeriju sam otvorio sa 19-20 godina. A možda je to taj trenutak kad čovek u tim godinama nema šta da rizikuje, nema o čemu da razmišlja, nego samo... Ne, ja sam bio velik rizik. Jer najveći privatni objekat u ono vreme je bio 80 kvadrata. I Pinki pokojni, on je bio ministar policije i predsjednik grada bio moj prijatelj isto. Oni su rekli, Mila, ako dođe nešto, mi ne možemo da te spasimo kad su došli da vide šta ja gradim. 1500 kvadrata. Čekaj, kako si dobio dozvolu? Sad ću ti kažem kako je bilo. Mislim, sad ćemo da čujemo. Evo sad moram da kažem. A ono vreme ja sam išao na skijanje i bio je Kovačević, predsjednik Beograda. Divan Divan, jedno stvorenje.
I onda Vlahovićeva deca, oni su išli s nama, znači Titov unuk, Titov sin, svi smo se mi družili tamo na tim skijanjima i bili smo prijatelji. A Pinki mi je otvoreno rekao, kaže, Mile, kad bude otvaranje, ja ne znam ako bude... Ja ću se praviti da te ne poznajem. I ja napravim tu strašan štos i ja kažem njima da svi dođu sa službenim kolima na otvaranje. 3 dana za red. Uz pratnju. I ja na foru prođem, znam da ovi neće kontaktirati gore vrh. Čim vide. Da, čim vide. Ovi su stigli tu. I 3 dana su oni dolazili svako večer sa onim crnim automobilima. A je li to fora sada ista ili nije? Šta se promenilo u odnosu na to? Jel bi sad moglo to da prođe? Sad prolazi nešto drugo. Ima li neko za koga bih ja sad pomislila, a da nije bio u točku i da se s tobom nije družio? Pa vidi, sve što je bilo, to prosto čovjek da ne poveruje. Toto Kotunjo koji u ono vreme bio, ne znam šta, on je čak pevao kod mene. Čak pevao stvarno? Pa da. Onda, pobednica Eurovizije, pa to ti ne možeš, Rado. Ja sam jednog momenta na sceni imao, ja sam vratio indekse, ponovo sam ja spojio. Davorin Popović je bio veliki prijatelj. Mi su se jako puno družili i ja sam ga nagovorio da se oni ponovo spoje i da krenu da sviraju. Od svih tih ljudi, ko su ti ostali prijatelji? I ko su ti bili veliki prijatelji? Pa sa svima sam ja, ali mogu da ti onako odvojim, recimo, Bregovićem imam jako korektan odnos, jako dobar. S Čolićem imam fantastičan odnos. S Bajagom čujemo se dosta često. Olivera Mandića, koja svi smatraju da je malo, ali nije on što ljudi misle da jeste. Jako velik umetnik. I on sad ima nekih 30-ak pesama neverovatnih. Ja sam pokušao da ga ubedim da to stavi. Ne. I najveći mi je prijatelj iz celog tog sveta bio i najviše sam ga, ajde, nek se ne ljute drugi, ali sam najviše Miću Minjovaca voleo. Bili smo najbliži. Tu je Kornelije Kovač, tu je, da ti ne ređam. I bio sam jako velik prijatelj sa Oliverom Dragovićem. Po brodu boci putujem, a neću stići nikamo, jer suviše ti dugujem, da tebe bi se odrekao. Kako ste uspeli da ostanete prijatelji posle svega što smo mogli da čujemo jedni od drugima, da čitamo jedni od drugima? Pa vidi jedna stvar, ja mislim da je to sve... Ja sam odmah posle rata otišao u Opatiju. Ja sam u Opatiji imao restoran. I meni je za 24 sata više nije moglo da se prođe ulicom od gužve. A ja sam imao, opet sam napravio jednu dobru priču tamo. Imao sam nekih 15 soba, doveo sam Olivera Dragovića, Mišu Kovača, Lepu Brenu u ono vreme koja je bila, ne znam šta. Velika zvezda. Da, Zdravka Čolića, sve te zvezde, a Sare Roma je sviralo, to je svirali su dole. I onda oni nikad na gomili nisu videli toliko zvezda, pa ne znam, rukometna reprezentacija sporta, pa ovo, ono, Vujović i svašta to. I onda je to bio haos, da je policija morala da reguliše saobraćaj i ulazak i izlazak. Ali su počeli da me zatvaraju, ali to moram da ti ispričam, to je bila najdivnija scena na svetu. Bio je tamo šef policije neki Bošnjak. I dođe 11 sati, pošto stvarno ja sam u Maršala Tita bio u toj glavnoj ulici, policija me zatvarala i ne znam šta. Sad ja vidim problem neviđen. Ali ja sad napravim priču da on zna da ja poznajem bla, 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 ovo, ono. I kad god ja telefoniram, u ono vreme nije bilo mobilnik, postoje sveska tu, a on je stalno gledao u tu svesku koga ja imam. A ja jedno vreme, i onda se setim i ja napišem Stane Dolac velikim slovima. Mirka Planinc velikim slovima. I ja nisam ni znao Stane. Ove sam znao. Izređam sva te brojeve, ovo, ono. A Pinkija nazovem, da kažem da me nazove, da popričam malo, a on je čuo za Pinkija, ovo vreme, i da kaže pripazi mi dete. I on mi stvarno pravi probleme neviđene. Dođe 11 sati, ja ne mogu da radim. I to je bio najveći štos. Sad,
dođe, on stane za šank. Ja vidim da on gleda i kad je vidio sve te brojeve, on zelen, plav, kumen, znaš, ovo, ono. I sutra dan on dođe, stavi brkove, šešir, kao on. I ja ga prepoznam budalo što da. Tolike godine, iskustvo. Da pokaže. I ja ga kao služim i ne prepoznajem ga, znaš. Da on pokaže kako on vrhunski policajac. I kao uveče jedno vreme on skine šešir i brk, preko Bošnjak, da li si to ti imali? I nema veze. I kaže on meni, i sad pošto je stvarno bio nekorektan, i kaže on meni, jel mogu da mu sredim da on pređe u Zagreb? Čuo sam da ti poznaješ, kaže, Setio se onog spiska. Ono spiska koji je bio ladan. Ja kažem, pa ne znam, rekao, moram da vidim o čemu se radi, šta bih hteo. On bi da bude komandir ovo. Jesi uspeo? Ma sutra ja njemu kažem, nisam ja zvao niko, kak je zvao. Rekao, sve sređeno, ali tek od jeseni. A kad ja kažem Đorđe Balašević, šta ti kažeš? A to je već neka emotivna priča. U mojim venama davni sever samuje i ja ponekad ne znam šta mu je, što luduje od sreće tugu tka. Mi smo proveli toliko dugo zajedno pre nego što je on postao. Ja mislim da jako mi nedostaje. Jako smo bili bliski. Pa jedno do 10 godina smo provodili malte ne 15 sati dnevno. Ja samo kad smo spavali, razilazili se, putovali jako puno. I žao mi je što ga naši ljudi nisu upoznali u onom pravom svetu. Mislim da su ga upoznali jedno 40% njegovih vrednosti, njegovog karaktera, njega kao njega. A šta je to onda u nama kad tako ne umemo da prepoznamo one najbolje među nama? Možda ne najbolje, nego one koji najviše duše imaju. Šta je to što se prosto s nama dogodi da zaboravimo, evo recimo na Minimaxa vrlo brzo, da zaboravimo na mnogi ljude koji su ostavili ozbiljnog traga? Šta je to? A nije samo vreme i brzina. Znaš šta je postalo ovde? Po meni ne ovde, moguće u celom svetu, ne moguće, nego sigurno i u celom svetu, da taj neki ego, ja mislim da ego i sujeta po meni ubijaju ljude, uništavaju njihove živote. Nisi ti samo Mile Pica, ti si Mile Amerikanac. Zadnjih 20 godina mene samo ono što zanima jeste kako stvarno jedan čovjek odavde s ovih prostora postane kum sa čovekom za koga je mislio kad je bio klinac, o Bože, samo da ga upoznam. Govorimo o Niku Bolitrijeri. Pa ja ne znam, meni su se stalno događale takve neke stvari. Kako ti sad nema pričaš da nas naučiš, kako da nas naučiš? Kako ja da sretnem Nika Bolitrijeri? Pa to je meni bilo, tako se izdogađalo da ja ne mogu da ti... Nikad nisam imao nameru, nikad nisam imao cilj da ja napadnem. Sve je išlo spontano. On je mene izabrao, ne ja njega, verovali ili ne. Ja kad bi ti pokazao, pa to ako se mi ne čujemo 2 dana, to je haos. Pa to je, što je njegova supruga kaže, mi u 6 sati se vidimo u akademiji, ceo dan smo zajedno, idemo na doručak, idemo na večeru u 6 popodne, kad se završe svi treninzi i ostajemo do 9. I onda se povraćamo kući, evo sa decom i sve, ja i on pričamo još sat vremena. Kaže, šta vi to radite? Ja šta, počela sam da sumnjam, kaže, u vas. On mi je legao i ja sam od tog čovjeka jako puno naučio, puno stvari. Nikad neću zaboraviti Rado, on je 75-6 godina, sedi on, ja, neki Johnny Williams koji ima drugu farmaceutsku kuću na svetu, ne znam šta, i bla bla. I Nik pravi neki projekat i kaže jednog momenta, to ja hoću sad u narednih 30 godina da napravim to tako i ovo ono. I ja krenem da se smijem. I on kaže, šta se smiješ, ono naše, da izgovaram, jel? Šta smo govorili jedno drugom.
Rekao, pa ti si kralj. Ti u 75. godini, 85. godini, praviš planove za narednih 30 godina. Ne. Ali on to stvarno tako misli. A kad te ja sada pitam, evo, kad ti kažem deca, šta ti kažeš? Sve. Moj život. Moj život i jako mi je žao samo što moja deca nisu uspjela da osete onakvu vrstu odnosa koju smo mi imali nekad. Međuljudsku, prijateljstva i sve to. Sve se to tako izgubilo. Da ne kažem ja sad da se izgubilo samo u Srbiji, izgubilo se i u Americi, izgubilo se svagde. Sad su druge vrednosti po meni jako mi je žao što više ne postoje one vrednosti koje smo mi nekad imali. Kad ti kažem političari, šta ti kažeš? Šta kažem? Ne moraš ništa. Nije obavezno. Kažem, ljudi, volite svoju zemlju, političarima govorim. Imate decu, radite sve da ta deca budu ponosna jednog dana na vas. Kad ti kažem Jugoslavija? Jako mi je žao. Skoro sam čuo, ali i ranije sam to čuo, savjet koji je bio dan Titu kad je, da li Churchill ili ne znam komu je rekao, kaže da sad si napravio Jugoslaviju, a sad moraš da praviš Jugoslovene. Onda si uspeo. Jesi ti Jugosloven? Jesam. Da sam ja netko, pozvao bih sve dječake, dao bi im igračke i pustio ih da se cijeli dan igraju i jure. Ova se emisija zove Da sam ja neko. Malo pre si mi rekao da si indekse sastavljao. Jesam. Jesi sećaš te pesme? Kako ne? Davorin je bio jedan specifičan lik. I on je dolazio i ostavio kod mene po 2-3 nedelje. I mi smo se družili non stop. On je dobro, malo je pio i ali je bio fenomenalan jedan dasta koji je imao tu dušu o kojoj mi pričamo. I on je zbog duše umre. Znači, zbog duše se umire u novim prostorima. Ako mi veruješ. Kemal Monteno. Fenomenalan. Imaš neku pesmu svoju? Pa je imam najbolje mi je pesma Žute dunje koju mi je otpevao Davorin Popović, a Briga je ono preradio, da se sećam. Kako ne, kako ne. To je meni nekako na njegov način, vjerovatno zato što mi je pevao tu i na uvo i uz tamburaše i sve to. I njega što sam posebno doživljavao. A Đole, ne mogu, Đole je jedna posebna priča o mom životu. To glupo je pričati na tu temu. Mislim, to je logično da mi je Đole. Poezija Mike Antića ima li nešto što ti je... Ima, Mika je bio jedan krov tip. Mika čak radio i televizijske emisije, ne znam da se sećaš, radio iz Točka. Iza šuma, iza gora, iza reka, iza mora, žbunja, trava, opet noćas tebe čeka čudna neka zvezda plava, zvezda prava. Mika je bio jedan krov tip i mi smo se jako puno družili i on je, ne znam da li ti znaš da je on 6 mjeseci bio u Čergi. Znam kako ne, on je moj omiljeni pesnik, tako da sam ja... I Bata, Pežo i ja smo nosili njemu hranu 2 put nedeljno. I ostajali tamo, on nije teo ni da napusti Čergi. Uopšte nije, on je jednostavno kako je došao 6 mjeseci, ostao u Čergi. Ali Mika je krv bio, on kad se napije, on krene da muca. A Bata je stalno sa tom, mislim, to je, vidi, mi smo tako, oni su, to že i ja uz njih, bili tako društvo da je to bilo sad ko će koga i kako, ali nema to ljutnje, nego, znaš. I onda su Miku vodili na tvrđavu tamo kod, gde se bio Janika Balaš. I Mika kad se napije, onda je jako volio da recituje. A onda ga Bata stalno isprovocira i jadan krene da muca i ne može da izgovori ni ono što je rekao. Pa bilo je divnih trenutaka. Mislim s tim ljudima živjeti i provesti. Oni su se
Oni su pravi bohemi. Ovi ljudi ne znaju danas šta znači biti bohem. Da si ti neko? Isključivo bih se posvetio budućnosti dece mlade. Isključivo. Jesi svoj? Jesam. Skroz. Ja. I ne dam nikom, to moje nema para. Mnogo ti hvala. Baš sam uživala. Ne znam da li tebi je bilo prijatno, ali ja sam baš uživala. Vidi, ja sam tebi rekao, šta je bilo? Stisao sam ti ruku, moram ponovo. Ajde još jednom. Toliko mi je drago što sam te upoznao, zato što si svoja.